S nama danas nisu Peppersi, ali njihov srpski tribute band Ritam Sex i ja. Slični su Peppersima, ali da vidimo da li mogu biti bolji od njih. Pa pogledajmo. Prije svega, kako ste se skupili? Nas je zapravo okupila ljubav prema Peppersima. Svaka. E sad, Količina od te nekih ljubavi manja, od je... nekih veća. Zašto baš Peppersi? Zašto Peppersi? Pa zato što su oni, po nekom našem skromnom mišljenju, jedan od najboljih svetskih rock bandova. Da li su u planu autorski ili samo da ostanete na tribute sastavu? To je autorske su planirane dugoročno. Planiramo autorske stvari, ali ne sad, pošto nam za sad ide prilično dobro kao tribute bandu, tako da svakako planiramo, pošto iz našim probama mi kroz džemove i kroz sviranja dolazimo do nekih raznih ideja, tako da postoji materijal za autorske stvari svakako. Naše probe su vrlo kvalitetne zato što mi probamo mnogo pesama. Svaki put skidamo neke nove pesme i do sada smo skrivili možda više od 60 pesama, što je jako veliki broj. Za samo godinu dana. Tako je, a onda imamo problem kad treba da napravimo neku svirku, ne možemo se saglasiti šta bismo svirali, onda svako ima neki svoj predlog i umete da potraje. Koju biste vrstu muzike svirali kada biste svirali autorske pesme? Psihodelično, rock, funk, ne, blues. Alternativu, jedno ne. Ali sve pomešano. Ja mislim da bismo mi smislili novi žanr, tako da... Da. To je najbolji odgovor na vaše. Ali krećemo od funk rock. Šta je uticao na to da slušate to što slušate i da svirate to što svirate? Na mene je uticao Dejan Orge Nikolić, bivši gitarista, neočekivane sile koja se iznenada pojavljuje i rešava stvar. I hvala. Na mene su uticao dva čoveka. Prvi je Dejan Cukić koji je vodio rock sekciju u mojoj srednjoj školi, a drugi čovjek koji me prvi naučio na što glumijemo, to je Marko Braković. Da li mislite da je problem naše scene generalno pretrpanost svime i svačima i produkcija raznorazne muzike i dalje prisustvo 90-ih ili nešto drugo? Ja mislim da je problem naše scene disproporcionalnost muzikanstva i znači mnogo ljudi misle da sviraju nešto, a zapravo ne sviraju ništa. Koji vam je životni san? Izvini. Životni san je zaradim 500 miliona evra i da živim od toga. Manje više i naš. Da, u stvari kad razmislim malo bolje. Ne možemo da, zašto da ne? Da. Ne bilo... Nećemo da nastavljamo da elaboriramo. Dobro, evo ja ću biti vrlo iskren, moj san je da upoznam članove Red Kućina. Ja apelujem, ako ih neko poznaje, Vlade Divac, ako imaš Vlado, divče, ako imaš srca, ako imaš ljubavi, ako imaš para, a imaš miluj se na nas. Male Pepperse. I poveži nas sa Peppersima. Sa velikim Tata Peppers. Mene sa Johnom, pošto više nije tu, na neki način, znam da ga znaš. Gde bi voljeli najviše da nastupate od svetskih festivala ili stage? Slane Castle. Woodstock, da. Pink Pop. Pink Pop. Fuji Rock. Rock in Rio. Coachella. Lollapalooza. Zašto baš tu? Koga pitaš, sam mi reci. Svuda. Pink Pop, zato što Pearl Jam imali najbolji koncert. Zato što su to najbolji festivali gde se uvek sve najbolje stvari dešavaju. Rock in Rio, zato što tamo imamo puno fanova, realno, zaista imamo puno fanova iz Brazila, ljudi nam se javljaju preko Facebooka i preko YouTube kanala, tako da nas Brazilici mnogo vole. Za početak ja bih volao svirati na Beer Festu, primjer sada, ove godine, negde na otvorenom, pa da, na primjer negde na otvorenom, to bi... No i na trgu bi nam ajbalo to. Pa realno, mislim. Ne zaboravite da dođete na njihovu svirku 22. maja u Dangubi. I ne zaboravite da ih pratite na Facebook stranici Ritam Sex i ja i pogledajte njihov YouTube kanal. Uživajte, ćao!